Semestar će se nadoknaditi, 15 života se nikad neće nadoknaditi. Želimo da odgovorni odgovaraju. Situacija je takva, svi primorani da ovo radimo. Mora sve da stane. Sad si najavio na ulici Ova plaća. Nas niko ne plaća. Mi nemamo nikakve zvanične sponzore, mi nismo članovi nikakve partije. Nama je jedina finansijska i druga podrška od ljudi koji prolaze pored fakulteta, to su građani Srbije. Ove blokade ne bi tako glatko funkcionisale da naši sugrađani nisu toliko na našoj strani. Ovo je važnije od nastave zato što smo mi mladi ljudi koji planiraju da žive u ovoj državi. Da bismo dobili pravdu za 15 osoba koje su izgubile život. Želimo da živimo u normalnom društvu, a ne da živimo u društvu u kojem vlada korupcija. Moramo da spremamo post-mortem tehnike, nešto može nam padne na glavu zbog korupcije. Svi od nas žele da nastave školovanje. Mnogi iz unutrašnjosti, mnogi sa rubova grada koji svakodnevno putuju, mnogi rade i studiraju. Mora sve da stane. Zašto da jednog dana ovo ne bismo morali da radimo? Da bismo jednog dana i mi, i naša deca, i mlađe generacije, naši unuci i svi koji će u ovoj državi ostati, mogli da sede mirno u učionicama bez da moraju da noće na fakultetu, da blokiraju fakultet i da se bore. Pored toga moram da kažem da sam oduševljena srednjoškolcima. Mladi ljudi mi ulivaju ogromnu nadu. Naši zahtevi su isti. Ono što mi želimo jeste vladavina prava. Želimo pravdu za 15 ljudi koji su nesrećno izgubili svoje živote i želimo da oni koji su odgovorni za njihove smrti i odgovaraju pred zakonom. Imamo ogromnu želju da ova država napreduje, da ulažemo u sebe i u nju. Poruka vlasti jeste da slušaju svoje mlade ljude i da mi nemamo ništa direktno protiv vlasti, samo želimo da odgovorni odgovaraju.